Da se njome daruje blagoslov Tvoj nama i svemu vernom narodu Tvome. U slavu svetog i božanske tajne molimo se Tebi, čovekoljubivi Gospode. Okropi nas, nedostojne sluge Tvoje, po božanskom uvećanju Tvoje vodom čistom, ovo Duhom Tvojim svetim. Amin. Sami sada, Gospode, osveti vodu ovo Duhom Tvojim svetim. Amin. I spasi nagodnja Sina imenulja i Duhovi njegovovinje. Strahom Božjim, sa čistom nameru, a ne sa željom da bude viđen ili uzvišen u evanđelju. Ako iz vode izađemo isti kakvi smo i ušli, bez želje za promenom, odmah smo propustili suštinu. Krene da se kaje i traži Boga, nebesa se otvaraju, a srce postaje mesto Boga. Blagoslov našim domovima, podvig za plivanje časnog krsta, neka bude svedočanstvo vere. Bog se javi, Bog se javi, se javi, vaistinu se javi, vaistinu se javi.